Barboskini. Tata se ne odvaja od laptopa. Mama sanjari o velikom uspehu, a deca bi želela da postanu fudbaler, pop zvezda, model ili dobitnik Nobelove nagrade. Sasvim obična porodica. Osim što su u pitanju uce. Brži i od brzog Gonzalesa. Pokušaj da ga udariš 4 puta za redom. Ako ne uspeš, smeće ti se. Nova igra, Mišolov. Brži i od brzog Gonzalesa. Pokušaj da ga udariš 4 puta za redom. Nova igra, Mišolov. Potražite i snesi i prenesi. Kamila te zalila i lov na dijamant. Prijatelj emisije Gumedići.